I zdravo ljudi, trenutno se nalazim sa članom grupe For You, Severinom. Sada ćemo videti šta naši sugrađani misle o njemu i njegovom učešću u IDJ show. Reci mi, kako si ti zadovoljan svojim učešćem do sada? Pa iskreno mogu primijetiti da imamo dosta pregleda na jučerašnjoj epizodi i svi smo bukvalno i Ljupka i ostatak For You ekipe, svi smo prezadovoljni kako je sve ispalo. Potrudili smo se da ispadne mnogo bolje nego prošli nastup, što se i dalo vidjeti. Ok, jesi spreman da vidiš šta sugrađani misle o tebi? Ajmo. Ajde, izvoli. Let's go, hvala. Ajde. Let's go, idemo. Pratiš IDJ show? Ponekad. Ponekad, šta to znači? Pa samo pojedine takmičare. Ćao devojke, recite mi li pratite IDJ show? Da. Ja ne pratim, ali vidim tako po društvenim mrežama. Imaš li favoriti iz takmičara? Ti kraljino, brate moje. To, brate, ljubi, brate. To je to, brate. Ko ti je favorit? Amna. Zašto baš Amna? Ne znam, neka njena energija, ponašanje, pričanje, sve. Pa, zavisi, ima ih dosta dobrih i mislim da ima jako kvalitetnih, ali sad nekoga baš onako da bih izdvojila, ne bih znala. Ća, devojke, samo jedno pitanje, jel znate ko je ovo? Znamo. Otkud ga znaš? Sa IDJ showa. I kako ti se sviđa on? Pa, sviđa mi se. I imaš nekog od favorita? Imam. Dosta mi se sviđaju Lores i Stefan Šaj. I grupa For You mi je sinoć ostavila veliki utisak. I sviđa mi se kod tebe što si dosta opušten što se tiče nastupa. I nekako energiju mi lepu, pozitivnu pružaš kroz ekran. On je u onoj grupi, da, sa blizancima. Super su. Gledala sam baš nastup poslednji sa Ljupkom. Ekstra je. Po For You. I imam još par favorita, ali vi ste imam gledali. Ko su? Pa volim Vajza i... samo moment, treba mi vremena da razmislim. Pa, uglavnom to je to. Gdje smo stali? Šta smo ti pitali još jednom? Ko mi je omljeni? Da. Ali eto, gotivim Lores. Gotivim... Lores i Lores. Pa, tvoja grupa For You. Ona i iz prnje Neca mi je bio. Amna i Lores. Kako ti se dopada njegov nastup? Meni je on super. Jesi ispratila For You grupu? Brate, najnovija grupa na Balkanu. Ne. Ne, nisi? Ne. Isprati. Znači moraš malo više da se potrudiš da bi ti i ostale devojke. Da se potrudim, dobro. A reci mi... Imaš neki savjet, brate, šta da uradim da bi me... Kako ti kažem, da privuko pažnju vama, djevojkama. Pa ne znam, mislim... Sad kad sam trenutno baš u grupi. Pa ne znam zašto ja ne pratim zaista, ali mislim da bi trebao nekako da budeš onako svoj i da nekako se potrudiš da budeš drugačiji od ostalih. Da. Jesi gledali jučerašnji epizod? Jesmo. I kako vam se činio poljubac Ljupke i Davora? Jako neočekivano, jako lepo, ja mislim svaka im čast, sve najbolje za njih. Jel misliš da im je to bio najbolji nastup do sada? Mislim da jeste, baš su pokazali onako svoj maksimum, full energiju, sve mi se svidalo. Kako se čini poljubac od Ljupke i Davora? Pa nisam uopšte očekivala, ali ne bih rekla da je fake, ali izgleda mi kao da su dosta to uvešavali. Izgleda ti cringe. Pa možda malo. Malo, ono kao... Ali kao, bilo mi je malo čudno, a i mislim da će dosta fanova, možda privući će pažnju s toga tiče. Ko ti je bio favorit? Da li si nekog favorizovala na početku, na audicijama, a da je sad u fazonu kao, evo, brate, smaraš, razumiješ? Pa nisam, ja sam iskreno od početka favorizovala Georgija i Vajza. Mislim da je onako malo pocenjen. Da, ali svi su mi super, stvarno. Reci mi, da li smatraš da je najveći šmeker u takmičenju? Iskreno da. Hvala vam. Čuo, važiš za šmekera. Hvala lijepo.